Stani, majko. Gdje su mi mač? Sad ne znam, mama nemoj, stani. Prvi, drugi. Ovaj mi drugi level, ovaj mi prvi. Drugi. Dođi kod mene. Drži. Sad ne znam koji je jači od ova dva. Evo ti. Koji da ti dam? Hoćeš da ti dam oštrinu, drugi ili oštrinu jedan? Pa najjači mi daj. Ne, meni neći. Drži. Daj meni taj plavi, običan tvoj. Da ga unapredim. Stani sad. Ukuci samo BACK i vrati se tamo. A si ukucao? Eto da, jesam. Evo dolazim ja. Došli mi. Imaš oštrinu? Trenerka, tu. Trenerku što stavio u WC. A evo tamo. A to mi slučajno pala kad mi otac rekao da se zlači. Tako. Meni je oštrina 1. Na maču. Jel imaš ti ono da gori? Pa da, nemam. Pa tu si mi trebao da... Nemam. Imaš, onaj kad ga pukneš da gori. Meni mač je 10. level 1. Ovaj što ja imam, to mi je 10. level. Ali kad ga udarim ne gori. A koji gori? Ma ne znam, 6. 8. Šta mi gledaš bre, a? Ćeš meso, evo ti meso. Uzmi bre meso kad sam ti dao bre. Majke ti ovo. Eno ga jedan sa zlatnim modelom. Ma pusti si. Aha, kak imamo. Sad ću da ga ubijem. A neće ti doći. Ja trebam nešto, kome, Jesi ti pa dole? Da. Neću. Ko mi baca bre ovo? Neću kući. Jedan običan čovjek, slobodno. Neko je kući. Šta ti, a nije niko u kući. Kako znaš? Pa znam.